si? Avo, bre! Šta da ti pominjem, tvoj tata je teo mene da unakazi! Ne bi sad bilo še... Odjebi ti, bala mi crveta! Sram te bilo! Za malo je nije ubio tvoj tata! Za malo me nije ubio, evo ti Jelene! Ja sam bila tamo, jesu! Kaži, Jelena! Da otvorio vrata, sekirom bi pogledao na sreću, da nisam da igra! Čuti bolje, da sam htela da te napadnem! Da sam htela nešto! Nikada nisam to htela. Samo je bila priča... I uvek mi je govorio neće da zbog oca da dira u ovu. Prema tome čuti bolje pokriči uši. Bolje se pokriči ušima, ne spominji to. Od toga što je htjela da se meni govorio. Tako je. Sto puta mi je da mi nije dirao. Ti znaš gde sam ja išao, ti znaš gde je tvoj tata išao, šta je bilo. Prema tome čuti. Alo, zaveži. I nikad te nije dirao po to. Zaveži. Dirala te nikad nisam po tom pitanju. Bolje ti je čuti. I meni je čak rekao neću da je diram, nije ona kriva. To što je... Naravno, nisu deca kriva što su roditelji ludi. Naravno, to se priča i kaže se, što su narkomani, što su ovo i ono. A hvala režiju koja hvala režiji, hvala svima onima koji su mene spasili. Da ja budem danas ovdje. Da će kao materi na zime u kući, bre. Ovdje, svoje majice, svoje porodaje. U kući, kuda vlade. Slušaj, stoji malo na prozore, kako će meni da kaže. Ja idem kući, kaj, ne zanima me ništa. Da me nije pro... Zato što je rekao da treba da crknemo svi od gladi ovde. Kad je rekao? Malo pre, ne u sobi. Ja sam u Sarokojevo bre, moguće da ti zaboriš nekom, hoćeš da crkne. Da, crknim te od gladi, ko vas jebe, crknim te svi, da bode crkni svi od gladi. Saška, debil, kad? I onda krenuo nju da napade za čale, to ne, stvarno, sam je še pukao na taj majke, znači boli me kurac, bre, ima da radim da te vratim. Ma boli me kurac, bre, za Sašku i za sve, da, da. Da. Nije još ni poenta priča Saška, brate. Ne, šta je Saška, možda kaži šta, šta je meni sve rekao? A ne, nije još ni poenta priča Saška. Brate, nisu mi glupi koja je ovo priča, znaš, ona je sad dobila instrukcije šta treba da radi, nisu mi debili, niko nije ovde debila, koja je reality, ajde da budemo svi reality. Znaš, a ne da oni dobiju, nije ona kakva je, takva je, odjednom se promenila, brate, kako je ušla nova vrata, druga osoba je, brate. Ja idem kući, bre, alo, ne zanima me. E, ko i ja što sam krenuo pa znači, se vratio. Idem, ne zanima me, ne trebaju Miki, ni pare, ni ništa, idem kući, razumeš? Da, ne treba ni meni pare, ne treba mi ni kasa. Lako se para odreći, a ja sam za Božić da gladujem, malo. Šta smo mi spali, da gladujemo za Božić? Dobro, izdržat ćemo. A nije point izdržat ćemo, brate, ali koga sprdate, brate, više. Dobro, nije ovaj trebao sime spjenjati da gladujemo.
Pa ako je zbog toga, onda stvarno su onda još veći ljudi. Da, iskreno. I životinje su gledale cijel dan, evo sad i mi dali, a ja sam dao otkaz u štabu. Niko im nije dao da je to. Ti se sve. Pa, vrate, ja sam potpisao ne za farmu, nego za i... Da. Šta je ovo gledalo? A ona je sad dobila pare i rekli su radi to i to i zato je se tako i ponaša. Pa, naravno. Ne mogu, Kristina, ne mogu da ju slušam. Ona je ušla u sobu i namjerno da me isprovocira. Pa namjerno. A znaš šta je najslabija tačka iza to? Znam, to je krenula posla. Od gladi, alo? Ali ti moraš da znaš da nebitne osobe ne trebaju uopšte da te tangiraju kad ti nešto govori. Kad ti govori neko ko ti je bitan, ja to razumem, a šta on ne primećuje se? Mnogo sam nebitna. On je dobro za liniju. I ja sam. Na bolju tačku mi je krenula i to je to. I ne mogu da slušam to. Dobro, skuliraj se malo na vazduh i to. A za tatu šta, naravno, šta može drugo? To je ružno vređati. Prošetajte se malo, skuliraj. Naprimjer, nije bar što je vama kriva što je rodila degenerika. Šta je ona žena kriva? Pa naravno ništa. Ma ne znam, Debru se ko nenormalni. Ja bolje ne ulazim. Bolje, gotovo si ja. Da mi vređa tatu, da mi nešto kune, da mi ona nešto ma beži breću, što da... A šta ti vređala tatu, šta je rekao? Pa šta može da kaže za moj tatu? Da je narkoman, da je teo da je ubije na farmi, da ovo, da ona, mislim, šta može da kriče? Ne mogu više, samo mi je muka, znači, neću slušam to. Ona tu do nakuška i ona dođe da nas maltretira, brate. Mi si tu ko sline se radoći po kući. A kako misliš nakuška, ne? Pa... Ne znam, da li od kuće, od koga, ušla je... A, od kuće došla? Došla je, do ušla... Te ološi mare. Ušla žena, premenila se druga žena, ulazi unutra, bez nikogo rado kreće da nas sjeđa, da nas kune, da crknemo od gladi, svi. Mislim, ne kapira majke, ne mogu što slušam više. Pozorali, ali imali ste takvih situacija i bez da je bila napolje pa došla? Ma znam, ne mogu stvarno, znači... Ali pravim što ja neću da uđem na sastanak. Ne, ja samo sam došao da imam šta je problem, kako je, o čemu se radi. Ništa, sam izašla i stojim kod kapije. Tražim da mi je otvorao vrat, ona nadam da me neće otvoriti, ja završi što stoje. I šta, ti bi izašla svojevoljno? Naravno. Zbog Saške? Nije zbog Saške, mnogo toga bi te skupilo mi se, ne znam da ga gledaš, stvarno ne mogu da izdržim i to je to. Nisam ja zove, oči da sam znala, nisam zove ono ništa, samo što ulazi. Pa znam, ali dobro. Znaš što ste, pa dobro, možda ste gladni malo više, pa zato. Da, malo više smo. Pa vas je moguće to... Sačino! Aj, moja. Dobro, imali, pa znam, ali mislim, ovo ti psihološka igra, imali ste i gorih trenutaka i boljih i svega i svačega. Da. A šta je problem s hranom? Šta? Što niste jeli? Zato što je nema ili što... Nemam dobro što da jedem. Jer bar ja iz toga ne možda jedem. A drugi? Pričam svojima, ne znam, ne gleda, ne zanimaju me drugi. Šta je slovo s tobom? Idemo ovdje, ajmo. Pa ne vidim, pošto sad pričam s njom, ovo što stojite kod vrata i... Strašno. Aj, joj, majko moja. Jebem te, omladino. Sramo sam bilo. Sramo sam bilo. Sramo sam bilo. Omladino. Ja sam meni kažu nekog. Što vas pogađa sad? Zato što nas je skupno. Znaš što niko gleda lupa, cvijem. Znate vi, ali mislim... Ma car! Ja lično mislim da je vama najviše palo realno. Mislim, što znam, ste imali gore momente i gledam situaciju i sve. Da, ali što smo nervozni smo. Vi ste gladni pre svega, realno. Realno smo gladni. Ali gledajte, bilo je jutro su neki po 9 jaja. Doručko. Šta je njima za imotnog? Pa znam, on ne vjerujem da je vredno sad se zbog ovoga napriti neki potez da vam posle bude krivo. A dobro. Ne, nisam u porodica glavi. Jedino zbog njih mi je ono... Mama su ti uradili. Mama, ma ne to, nego zbog njih ne bi to uradio. Pa naravno. Šta ćeš ti zbog... Eto što u trenutku se poklopi da dođe neko dobro, najbolja kuća. Da pusti muda, a? Ko? Aj, šupak.
A ovo oboje su pijani kog letve. Znam da mi je teško, ali ja mislim da samo treba da iskulirate, jer proći će i ovo. I nije vredno, ja lično mislim da se... Da nije vredno, da se, što smo se proživali od njega. Pa realno, pa realno. Psihološka igra, znate i sami. I da će, biti svega i svačega i da je bilo svega i svačega. Mislim da je bilo gorih stvari. Ja, što mislite, kako je Vojke? To povedajte Vojke, to možete. Alo, ja lično mislim da vama najviše smeta glad. Da. Iskreno. Čovjek je najnervozniji kad je... Ja mogu da budem gladan baš... Ja ne mogu, ja ne mogu. A čekaj, šta je bilo stvarno s hranom? Kako ste potrošili hranu? Sad, ozbiljno. Da nismo ni uspeli da kupimo odam. Da nismo da kupiti hranu za 35 kuna. Išlo je, dve nesposobne osobe su išle. Niko ništa nije kupio. Čakati pare, čakati sve kao što ti imaš. Oni ti ograniče vreme na 15 minuta. 20 minuta. Ne, 15. Sad je bilo 15. I od tih 15 poradiš 5 na kasi. Ono kažu da je 20. Ali dobro, mislim. Ovih 5 koji su došli, nek su da su imali 15 minuta kupili. A pa kada, evo, ja sam dobio. Evo, ja dobijam informaciju da je 20 minuta ovaj... Informacija na reži. 20 minuta da je bilo, da. Ili Boro, moj, kako sam.